igračku, ali i trenersku karijeru. Šutir ovde je Pantelić i brani Mirković. Interesantan pokušaj Dušana Pantelića, ali fokus... Ide ova akcija Novog Pazara vrlo dobro. Evo šanse, nema gola. Adešina, Anan, centar šut. Interveniše Stanković, Momčilović. Ide centar šut. Interveniše Marko Konatar, Momčilović. Zastavica je dole, Karaklajić protiv Lakićevića, Karaklajić, evo šuta, sigurno na kraju Mladen Živković. Ide sigurno pohvala na račun stručnog štaba Predraga Rogana, ali da će videti šta može da uradi u ovom kratkom intervalu. Pokušao je Romanić glavom, ostaje 0-0 na ovom Pazaru. Stiže Lakićević, već se igra dalje, Obradović je brzo razmišljao. Karaklajić, Ergelaš, odavde će pravo Živkovića. Stanković, Obradović. Obradović ima dosta prostora, centrira, Lazić je tamo. Ubacuje se ovde Pantelić, ali izleće na vremeni. Ergelaš. Ergelaš, centar šut. Dobra zamisao. Konatar. Nema baš mnogo rešenja. Konatar, uzimamo loptu Ergelaš i sada bi moglo da bude opasno po železničar. Karaklajić. Ergelaš. Za Karaklajića, ne izgleda ovo loše. Obradović, gol vodi Novi Pazar. Marko Obradović, 1-0. Drugi gol Marko Obradović od početka sezone. Onaj prvi je postigao pred praznim tribinama i sada Obradović ide da proslavi ovaj gol sa navijačima Novića. To je to u Novom Pazaru. Delovalo je da će fudbaleri na odmor pri rezultatu 0-0, ali Marko Obradović... Unović. Konatar. Romanić. Centrira. Opasno je. Su Andrić Bogdanovski i Golijanin. I odmah Bogdanovski ima priliku za gol. Bogdanovski stiže Pantelić. Na kraju je Sise. Adešina. Bogdanovski ide centar šutana na opasno je Golijanin. Brani ovo Živković. Mislim da bi bio i ofsajd. Pušta sad na prednost Milan Mitić. Odmah je Golijanin. Đorđević. Kasni Hajdin, ide Ergelaš, 2-2, ima Novi Pazar. Ergelaš, sam će očigledno, Ergelaš šutira, ostaje 1-0. Bio je malo sebičan Miter Ergelaš, ali kad... Momčilović. Ide tamo prostor, Bogdanovski zna publika da je on vrlo brz. Odbijamo se sada lopta, Bogdanovski da stavi tačku, Bogdanovski 2-0. Zastavica je dole. Nikola Bogdanovski burno proslavlja ovaj gol. Novi Pazar će po svemu sudeći upisati i drugu pobedu od početka sezone. Odličan Momčilović. To je to. Novi Pazar je sačuvao prednost u drugom poluvremenu. Nije ga mnogo zanimao napad.